I pozdrav ljudi, dobrodošli na Lidl kanal, obavezno se pretplatite i ostavite nam veliki like, zato kad je sa mnom danas The Secret. Secret je s nama, da. Uglavnom, danas isprobavamo i ocjenjujemo Halloween slatkiše, ali za to se moramo posebno pripremiti. Jel dobro? Pazi ovo. Okej, to je to, možemo video. Ček, pa gdje su ti slatkiši? Aj, Bruce, još jednom. Okej, okay, čekaj. Ajde. Ti si ovo prebolesno. Sve je tu. Gledaj, gledaj ovo. Gledaj pa tuđi. Kaj ćemo prvo? Ajmo ovo prvo. Ajmo za prvo. Ovo su neki, neki zubići vampira. Aj svako jedan zub. Ja sam mislio što bi gumeno. Ja isto, čekaj. Ja. Šta? Aha, ovako. Ovo gumeno. Šudno. O! Ovo je, znači, neka bijela čokolada u obliku vampirskih zubi. Od 1 do 10. Ja dajem. 7. 8. Šta mi bol? Nije 10 zato jer nisam toliko ljubitelj čokolade, znači da su bile gumene u vodi možda bi bila bolje. A ja nisam ljubitelj bijele čokolade. Ja volim bijelu, ali općenito ne volim čokolade. Mi je bolja, obično. Evo je patuljka. Patuljci? A nisu patuljci, vampiri su. Merkovi. Ali ovako, aj izaberi jednoga. U, čekaj, tijek, tijek, samo. Ja ću. Aj izaberi. Jel ga mogu izaj? Čupaj ga. Evo, ja ću ovog crnog. Ovo su oni uskrsni zrčiki. Zrčik i deda Božić neki. Prvo što mi. Prvo mi ima neki oblik, nije onam popišno čokolado. Ja ću za to sam. Šest. Uu, ja mislim da će ovo biti toliko bolesno. Znači zubi, dosim. Ja ću zvajit jedan. Umiriši kako dobro umiriši. Da. Nisu su gumeni bomboni to. Ne? Ne dukaj. Pa gumeno i bomboni. To je gumeni bomboni. Ja dajem ovom 8,5. Ja bi dao 9, jedno. Baš mi paše, nije onak pre slatko. Da, ne, da, to manje, da. Još jedan. Ja biram... Ovo. Šta je to? Ovo je kao čips. U obliku... Falko, ja mislim. Da, falko mreže. Ovo me boli. Baš onak za film neki glas. Da, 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 da. Da, da. Niješ glas strašnji film i uzmeš ti to. To i neki soko. Ovo je deset. Da imamo deset. A da, za sad je. Od ovog razpreda toga zadnjima ovo je deset. Nije onak basic, okus, nego baš neki specifič. To bi actually kupio, kužite, da vidim ono. Ja bi isto kupio. Ja ću se spremiti to ajte pravi. Piđe se spremiti. Gledaj, gledaj duhovi! Znači, marshmallow u obliku duha, evo ovo prvo. Probao kad peće marshmallow-e na radu. Nisam. Predobno. Nisam. Ali sam čuo da je predobno. Ali sam čuo da je predobno. Jedan duha, gledaj. Moj duh. Oooo! Ču prvo koliko je stane musim. Go. Jedan, dva... A moraš reći? Ne. Jesam. Kaj? Tepi. Ja bi jednog duha. Čekaj. Pe. Za to izusti. Pe. Sedam. Ne mogu. Dobro, a ti ono uzor, ja ću ovo. Ja vam dajem isto 10. Znači da ću 9. Da? To je slatko. Pre slatko. Ovo su grbe. Vlade. Opa, vidi. Nice. Glavu gore, kao iznad. Mjesto. O, joj! Ovo izgleda ko ja. Ne, neko ti. Koji moj je bilo neko. Skladilo ti se uz majicu. Ok, ovaj probaj. Vrta mi pol. U nicu posjećam pol na ono uskrsne. Kosa mi pol. Ubiraš me, što sam gledao. Kristina, dobro, ja isto dajem osaj pol. Znači, ovo su doslovno prsti, ali toliko izgleda realno da me ovo strah jesi. Ne znam uopće što, to kao čokolada ili... Gledaj prvo da je gumena. Da. Pa nije. Nisi se gledao. Dosta realistično izgleda. Mislim ovo. No, već je. Tu su neki. U sopi bijela čokolada ili? Mislim da da. 8. No, ja ću dat 7. Da se kajem. Ovo mi je faka slatko. Je, baš slatko. Baš je jako slatko. A meni je ono okej. Ja bijem 8. Po obliku u tebi. Ajmo jedno. Jesu ovo iste? Opa. A taj nije fair kako što ti pravi. Čekaj, koja razlika između ti? Čekaj, kaj tu pišem? Na pogledu se piše. One eternity later. Ovo su frunđi gumbi. Gulu gulu! Gulu gulu! Aaaa! To su mi drugi boje. Kužim! Kaj? Tvoje imaju... Gle, tvoje ima tijela popunjeno, a moje ima ovo popunjeno. Nice. Kojiš, moje ima tijelo popunjeno, a tvoje ima ove nogice popunjeno. To je s moje ima nogice. Kaj ti se daje? Šta se daje? Mislim da je skoro isto. Aja. O, kako čudno okus. Okus? Ne okus, nego... Onako uštima ti se... K'o da ligni jedu, što ti se mi klikne?
Čekaj, da ne budem to, jel ima razlika? Gdje mi je? Ne možem. Daj mi! Ajde. Jak da to ćemo u 8? Svo, drugo je moj. Da. Ja ću dat ocenu, ovom tu ću dat veću ocenu, ovaj žuti mi bio jedna devetka, a on je bilo... Znači moj će ti bolje. Da. Ovo je cijeli paket svakoga. Kako ima sve? Isu sika! Oko! Male bundeve ovo. Ja ću prav da ovaj crve. Ja ću prvo oko. Aj. O! Ti pogledaj! Kako je? To je žmanje. Da. Ja mislim da. Bjelanje. Gdje unutra kao? O, daj mi. Testa ove crvi 9. Jako dobro. Meni je ovo oko 9,5, iskreno. Jako fino, jako fino. Uljaš je kiselo unutra, evo. Kvari oko. Kvari. Jedan je polna podne, već. Ja ću ovo oku dati 7. Čekaj da. Prečudno je. O, to me potječe na one medvjediće, malo. Sve, evo, kad smo kod oči. Jelo još, par. Oči. Ja ovome dajem ocjenu 9. Čisto 9. A evo tebi oko, pa što si rekao da voleš, ja ću bundevu. Ovo je klasik čokolada jednostavno. Da, ja sam... Kuro mi ima taj oblik. Čokolada s mlijekom. Da, 8,5. Meni je 9, meni je ostalo dobro. 8,5. Okej, aj sad izaberi najdražu stvar. Ja kažem ono oko. Ovo tu već, ti nisi do kraja pojel, to mi je bilo najdraže. Meni je ovo. To? Znači ovo tu. To ću ići sad po par komada kupit ćemo. To je bilo to ljudi, hvala što ste pogledali ovaj video, nemojte zaboraviti se pretplatiti na Lidl kanal, stavite jedan veliki like, podržite ih i ako želite kupiti bilo što od ovih slatkiša, možete ih naći u Lidlu. Imamo cijeli Halloween tjedan ili vam ga dođe vještica, tako da sve ćete moći probati. Majicu i kapicu i puno toga, sve ove si Halloweena, vidjeli ste. Dakle, ako želite biti pre cool za Halloween, posjetite Lidl, a mi se vidimo u sljedećeg videa, čao, bok!